Ajde. Izjeba me, ode mi uz obalu. A ti izjeba? Ode mi uz obalu.
E, poludao sam, rekao, zovem, rekao. Kada zovem? Ej, ja kada zovem? Ej, na čekam će rekao ono da dođe. Totalno neorganizovano. Mi smo sišli vas da jurimo, a oni otišli. Pa ne, ja sam rekao. A znam gde smo sišli? Pa gde se tišli? U Kuršovlje smo mi sišli. I mi. Je, znaš kad sam vidio? I više ne čujemo motore. I više ne čujemo motore. I onda gaz za vama, da ga ja snimam. E, slušaj znači, ovo. Znači, to je bilo kad... Da, ja sam vidio da se mozgaš u motoru. Slušaj, zopad, Vojko, rekao, ako zoveš zopad...